ekipa i dobrodošli u 25. dan našeg izazova. Znači, ostalo nam je još samo 5 dana. Ja ne mogu da verujem da smo ovoliko brzo došli do kraja praktično. Ali dobro, drago mi je da je dosta vas ostalo do kraja. Danas ćemo raditi Cha-Cha Apps. Dakle, prvo ćemo to raditi, a onda ćemo preći i na čučnjeve. Dakle, za Cha-Cha Apps potrebno je da sednete na nečemu mekanom, što god, da ispravite leđa i da vam noge budu raširene u širini kukova, praktično kao da su vam produžete kukova, i da se spustite sa pravim leđima na poziciju kao da se držite ovde, znači ispravite i kao to je to, znači da se pustite u ovoj poziciji, ali su vam ruke gore i radimo spuštanje ramena, znači 1, 2, 3, 4, 5. A spuštanje ramena, gledajte da kada spuštate ramena, da spuštate samo, znači, rame. Znači da ne radimo spuštanje ruku, vidite da ramena u tom trenutku ništa ne rade, da postavite ruke i spuštajte ramena. Praktično, volila bih da vam pokažem sada moje lopatice. Dakle, evo, sad ćete vidjeti lopatice, dakle, rame. Dakle, kada spustimo oba, to izgleda tako. E sada, idemo da uradimo 100 takvih komada. Verovatno ću praviti u nekom momentu pauzicu, ali idemo da radimo naše Cha-Cha Apps. Znači, ovo je jedna malo tako drugačija vežba, ali da ovo je potpuno zanimljivo. Pustit ću neku Cha-Cha muziku. Idemo sada. Dakle, 3, 4, namesti se. Ruke gore. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Radite vežbe, dakle, veoma je zanimljivo, bukvalno dok baš pomerate u ovom položaju, praktično vam se pomera, sad ću da podignem da vidite moj tibu-libu, praktično vam se pomera ovaj ovde deo, a pošto ste u ovom položaju, praktično ste, nemojte da gledate moju tibu, sad sam se najela, praktično vam se ovi mišići svi, znači, grče, i onda tako imate neku vrstu kontrakcija. Tako da, idemo sada da radimo čučnjeve. Kada smo kod čučnjeva, danas ćemo imati veoma zanimljive i dinamične vežbe. Pokazat ću vam neke vežbe, različite varijante, ukoliko imate problem kao i ja zbog komšija, da ne skačete previše. Pokušam da zamislim moje iskrenute jelenke. Idemo da se zagrijemo tako što ćemo trčati u mestu, kao neko džogiranje u mestu. Trudim se da malo više podižem kolena, dok džogiram, čisto malo da zagrijem svoja kolena i vi možete u suštini da pratite mene, nadam se da to radite već 25 dana i nadam se da primetite određene rezultate. Ja iskreno više primetim rezultate u donjem delu tela nego u gornjem delu tela, ali planiram da radimo posle opet neku vrstu vežbi, neku vrstu izazova za ruke, stomak i guzu, i kasnije. Ok, idemo da radimo prvu vežbu. Zove se Jump and Twist. Praktično, okrenut ćemo se bočno i sad ćemo bukvalno u široki čučanj. Dakle, široki čučanj. I trudit ćemo se da
kopčimo i okrenemo se na drugu stranu. Jedna varijacija ove vežbe jeste da 12 sekundi stojite na jednoj strani i cupkate, pa zakrenete i 12 sekundi u širokom čučnju stojite na drugoj strani i cupkate. A također jedna varijacija jeste 1, 2, korak, 3 i tako dalje. Tako da, ja ću raditi sa skokom, tako smo dinamičniji, znači skok, okret. Idemo, 3, 4, 12 puta, počinje sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7, 10, 11, 12. Znači bitno je da kao da sednete, da krenete kao op, seo sam, op. Tako da to je poenta. I idemo 8 puta bunny hops. Bunny hops ide sa skupljenim nogama. Dakle, skok sa skupljenim nogama, čučneš i još jednom oskočiš i čučneš. Ko ne može da skače, ok, jedna noga čučanj, jedna noga čučanj. Ko ne može sa dve noge. 3, 4, idemo 8 puta. Kada dođemo do jedne strane, to se računa kao 1. 3, 4, 1, 2, kao zečići, 1, 2, sad smo radili 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ok, pretresi noge, jer ćemo 6 puta raditi pistol squat, znači da se pistol squat, meni je bilo presmešno kada sam čula. Dakle, to je čučanj na jednoj nozi, idemo 6 puta, jedna noga u vazduhu, 3, 4 i 1, 2, 3, 4, 5, 6. Idemo druga noga, 3, 4 i 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okej. Protresi noge, jer idemo 14 puta jump and twist. Dakle, 14 puta raširi noge, onako kao široki čučanj. Idemo 14 puta, 3, 4 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ok, protresi noge i idemo 6 puta bunny hops. 3, 4 i 1, 2. Završili i idemo još 5 pistol squats, dakle jedna noga u vazduhu i idemo 1, 2, padam, 3, 4, 5, druga strana, 3, 4 i 1, 2, 3, 4, 5. Ok,
Dobro se stegnite i mi se vidimo sutra. Ćao!